ograničimo neprijatelja i zadajmo mu udarac. Starče, ja nisam zavolela smirenje, požrtvovanost, prihvatanje nepravdi. Nije tačno to što kažeš. Ja ne brinem jer vidim da je u tebe ušao onaj dobar nemir. Brzo ćeš se osloboditi strasti jer si počela da loviš samu sebe. A to pomaže više od bilo koje druge borbe. Onaj ko lovi sebe oslobađa se svog starog čoveka i izlazi na pravi duhovni put. Naš stari čovjek potkrada ono što uradi naš novi čovjek. A kada naučimo da lovimo tog svog starog čovjeka, lovit ćemo i sve druge kraljice koji nam kradu ona dobra koja nam daje Bog. Na taj način nama ostaje duhovno bogatstvo. Starče, da li pomaže to što mnogo tugujem zbog nekog svog greha, na primjer zato što sam grubo razgovarala sa sestrom? Pomaže, ali treba da paziš da i u tome ne pređeš određene granice. Tuguj, ali se pored toga i raduj, jer ti je data mogućnost da tvoja bolest izađe na videlo i da je izlečiš. Pomisli, da bih mogla da kažem nešto tako grubo i da se ponašam kako sam se ponašala, u meni mora da postoji neka strast. Ovim je data prilika da ta strast izađe na površinu, kako bi ih primetila i ispravila se. Razume se, treba i sestru da zamoliš za oproštaj. Tvoj pad pomoći će ti da upoznaš samu sebe. Sve izlazi na videlo i tako se lagano duša obrađuje. Vidiš i lekari ponekad daju bolesnicima razne supstance, kako bi otkrili simptome njihovih bolesti i postavili dobru dijagnozu. Oni, na primjer, bolesniku daju šećer, a posle mu ispituju krv kako bi utvrdili da li mu je porastao šećer. U duhovnoj borbi treba da označimo slaba mesta svog karaktera, svoje nedostatke, a posle da se trudimo da udaramo po njima. I kada za vreme rata izviđamo neku oblast, mi obeležavamo tačke gde se nalazi neprijatelj ili sa kojih strana može da nas napadne, pa onda sa naročitom pažnjom otrimo na njih. Jer kada tačno znaš gde se nalazi neprijatelj, možeš sa sigurnošću da se krećeš. Staviš mapu ispred sebe i kažeš: neprijatelj je tu i tu, mi treba da ga preduhitrimo i da zauzmemo ovu i ovu tačku. Ovde ćemo tražiti pojačanje, a za tamo je potrebno tako i tako naoružanje. Dakle, možeš da sastaviš neki plan, ali da bi saznao gde se nalazi neprijatelj, treba da brineš o tome i da ispituješ stvari, ne smeš da dremaš. Starče, da li je bolje kada čovjek sam uviđa svoje nedostatke ili kada mu na njih neko drugi skreće pažnju? Dobro je kada čovjek sam uviđa svoje nedostatke, ali ne treba da se protivi ni kada mu neko drugi na njih skrene pažnju, već da primetbu prihvati sa radošću, jer on može samo da misli da vidi sebe, a u stvari da vidi sebe onakim kakav bi on hteo da bude, a ne onakim kakav zaista jeste. Starče, da li moji bližnji mene vide bolje nego što ja sam u sebe vidim? Samo ako hoće. Čovjek može da vidi samog sebe bolje nego što drugi mogu da ga vide. Odnosno, on može bolje da uvidi neku svoju negativnu reakciju ili neku grešku i da nađe razlog zbog koga su one nastale, dok drugi ljudi izvode zaključke na osnovu nekih svojih pretpostavki. Starče, a može li čovjek da se trudi da vide sebe onakim kakav jeste, a da mu to ne polazi za rukom? Da, ukoliko u tom njegovom trudu postoji gordost, on ne može da vidi sebe onakim kakav on zaista jeste.